Give me a sign if you love your life. Now is the time. So throw your hands up high. Give me a sign if you love your life. Now is the time. So throw your hands up high. Just give me a sign. Kako bi ti sebe opisao u par reči? Mlad, zgodan, perspektiva, ne bi se više valio. Sviđaš mi se ovo, ono. Šta je ono najromantičnije što si uradio za neku devojku? Najromantičnije? Sem da si doveo u sen. Tako čega nikada ne bih prešao? Prevare. Teško bi ona prošla kad bi prevarila i taj s kim je prevarila. Na more smo išli par puta sa par devojaka i tako uvek. Sa par devojaka? Pa dobro, svake godine sa jednom i uz drugom, ali... Joj, čekaj, hoćeš da kažeš da si veliki šmeker? Pa... Ajde da nazovemo tako, ali... Ajde da ženimo Florijana, da vas dvoje ostanete zajedno. Da ne bi njega ženili. Nadamo se. Nadamo se. Like you can't get enough. Like you can't get enough. Too much to die for, not enough to live for. It doesn't matter how hard it seems to be. Spremni za ženitbu? Uvek. Tijana? Drago mi je, sam predrag. Dozvolite jednu ružu da vam poklonim. Jaj! Jesi sad spreman za brak? Pa sada sam spreman, ali... Samo ja ću da je upalim. Kaži mi, kako bi ti voleo devojke da se tebi jave? Kako bi voleo devojke tebi da pišu? Lepota je unutrašnja stvar. Nikolić Predrag Peca. To je taj deo. Stvari si svih Dragan. Sviraj. Ja sam Tijana. Mihajlo. Drago mi je, a on je? Miška. Bravo, Miško. Miška. Ajde se popri malo na konja da probam. Može, samo da ga ja držim. Ajde, Miško. A cijeli imao neki nadimak? Ima. Kako ga zovu? Mihajlo? Mihajlo Kićo. Kića? Kitonja. Je li muškarčina on? Prava muškarčina. Čim je Kitonja, prava je muškarčina. Da te ne bih ja nosio suvar. Ma ponesi. Dobar dan, oče. Kad sam već upoznala Stankovog fadera, upoznala sam i njegovu mader. Jel imaju krave imena? Imaju. Tara, crvena, tamno crvena se zove Altun H, a ova se zove Lajza Minel. Hoćeš da nam izrecituješ neku svoju pesmu možda? Koja tebi najviše odgovara? Teško je kad neku voliš, a znaš da neće biti tvoja. Gledaš kako je drugi voli i ljubav poklanja njoj. Tada se srce steže i ledi, a suze nisu lek. Gledam kako njena senka bledi i odlazi zauvek. Kakve ti žene voliš? Vredne. Normalno, lepe. Zgodne, ne kao ja, ali i ne mnogo pametne. Pesma kaže prođe leto 30 godina mi žao nije. A šta kažu naši domaćinici? Sve sam očekivala, samo ne partiju tenisa kod mesne zajednice.
Slušaj oči. Da, slušam ja njih. Jovana, šta je Sloba tebi? Prijatelj. Vi ste najbolji drugari. Ne, bliski smo prijatelji, ali najbolji baš i nismo. Jel ti priča sve svoje tajne? Pa da. Si zavodna? Pa možda. Kako zavodi ženu? To šalje. Ne mogu sa tobom? Može, probaj. Odlična ti je mašina, Ervine. Stvarno. Super ide. Ja sam ogromna beba. Hoćemo da šetamo malo po voćnjaku, da mi daš nešto da ručkam. Miloše, meni se jako sviđa ovaj zadatak koji ste mi zadali. Pogotovo ova rakica ovdje, je li to vaša? Normalna naša. Normalna naša. Jel ga pitaš za neke savete ovdje sa ženama? Očigledno nema iskustva sa ženama, čim se nije oženio. Evo nas u Buđanovcima, tražimo domaćina Zlatka. Moj odlazak na njivu sa nekom drugom ženom, devojkom. Gledam kako njena senka bledi i odlazi za